Gasi se. Tu ima ova kuća. Vidi kuću. Vidim. Šašavu jedu. Pa može da me kuće jedom. Pa neće više. A ja stavim tu. Jesi se lepo spakovala? Da. Pa ova gačica mi kupili Iva i Nina. Iva i Nina mi daje da nosim. Da. Pa mi daje ovo Juka nije. A sam mi to kupio. Ne znam ko ti kupio. Juka i Tamaja nije. A Ano mi kupija Joša i Jogi. Jeste. Ajde Sam spakuj. mi kupija Joša i Jogi. Jeste. Ajde spakuj još neke gaćice. Hoću. A imam gasice. Kupija mi Joša i Jogi gasice. On kupije. Ono paše za tatu i mamu. Onog bata paše. Za mamu i tatu. Koji bata? Ona iz bata paše u Lobaniše. Za mamu i tatu. Da. Tamo na Jožeda kad uva šestice ovdje paše. U Lobanišu tamo. To mi kupija Joša i Jogi da nosi. Kupija mi da nosim. Jao, to može da nosim. Vidi kako je lijepo. Jel miriše? Jel miriše lepo? Mirisi. Spakuj lepo. Ovako da sakujem. Je tako? Pa ne znam, je li tako lepo da se spakuje? Da. To ja nosim. Dobro. A to mi mama obuka. To mi mama obuka. Samo. A ja sam daja mami da obučem. Te masa. Vidiš? Tu ima jedan šon. Šon. Slon. Šilon. Mogu da sakujem? Možeš. Tata, sakuj. Spakuj ti, ja ne znam A to da... ja ću da sakujem. Ti puno lepo pakuj. Mogu da sakujem. A ja mogu ovo da sakujem. A ovo je mnogo lijepo da se obuše. Pa kad će to da obučeš? Mirisi, tata. Baš lepo. Jesi ti bau? Ne. Ajde spakuj. Tata, kupi mi kide jaje. Hoću. Jesi ti bau? Nisam. Ajde pakuj. Jesi ti bau? Nisam, jesi ti bau? Ja sam bau. Da vidim. Jel imaš još da pakuješ? Imam. Pa možeš sve da spakuješ. Mogu. I mogu da sakujem. Ali mama neće da me bije. A mama pita može da pakuje se gaši. Mama ti je rekla da... Mama pita može. Mama ti je rekla da ne smeš da pipaš. Mama mi pita da smijem da pipam, a da smijem. Sad. Mama mi kaže da smijem da pipam, a da smijem.
Pa ne znam. Otišla negdje do Obagan. U Beograd otišla. U avion, da se vozi malo kaka sanje, pa će da se vrati ko mene. Mhm. A ja ću da je sakujem. I pa... Pade na tvoju patiku. I ovu patiku pade. Digni sa poda. Ja ću da digam sa poda. A još ću da digam. To neće da se srđa. To samo